je bilo više od 100 metara. Ja mislim isto, da. To je bilo 1 kilometar. Ideš, čovječe. A da nije curila? Ovo je bilo... Tako mogao letiti. Nije dobro, a? Da. Čovječ, još da nije curilo. Ali umino pravilo je bilo ne trčati za loptom i svi su za raketom.